Brukte srbat, stvarno. I ukradeš je. Neće niko da dođe, ja ti tvrdim. Neka se pomeri, svi oni što su u Kuršumlije, eto i tu. Sutra i eto tu. Nego se ja budak, hoći mi kurac ovo jebate. Put Nemačke polako, a u pizdu materinu. A ovaj futbol što se ovdje igra i sklonovi bez mene. Kaži ba ti. Vi što ovdje upravo rade za klub, treba pobiti u banu. Gledaj kako je ovo. Zašto da ih pobijaš ba tu? Ja ovo sam čistio pre 4 godine, vidi, piše nikad nikad čistio. Žuri tu dade ki se, mrše obično. Dobro ide. Kako je? Kako je dobro, koji nije sramata? Pogledaj. Sto je, prošle nedelje da to bilo, ne prošle, pretprošle nedelje. 4, 5, 6, 7, 8, a 9. A 9, to je dobro. 5, 6, 8, 9, 9. 9. I idemo, ljega neca, neca što ti ne ripiš na terenu. Ja i ti krasat. Ja se ne raspaljam ni sa koga, ja sam miran čovjek, volim futbal, ko je glavni, ja nemam protiv. Gledam futbal, volim futbal i znam futbal. Sve druge probleme, nije to više vrijeme kad je Krst igrao i Malac i drugi. Kad je tu bilo, ljute se mali, ljute se kad su rezervi. Sad je drugi sistem. Ne su sve, to je jedan sistem. U Kuršumliju ne cveta sve. Samo ti gledaju svoju avliju, ne gledaju komšinu, to nikad nije ni bilo. Dobra, ideš? Ne, ovdje da se idemo u zavu. Za čiji ovaj? Ne, durme mlicajci. To bi našao papir. Kakav si djak? Odlično. Volite kurac. Da vidiš da Brzjana, tako? Zvezda. E, zvezda pizda. E, sad si me zajedno. Ha? Ko su kreće vidjeti, da se vidjeti. Ko ste rekli bojnik? Bojnik? Boba ste rekli šlije. Gdje je vojeg? Radi. Ja, nije došao. A da je nikad je znojao kad ja trčim dole, zašto? Kad je posao u halu, kad je gore do dva rada. Portir ga je u učinu. A Marković, Lilin, Lile. Ajde, čičice! Kako nema, ja nije nema, ja... Ako neće više niko da dolazi, neće. Pa ovo je bruka, bre, sramota, bre, neće. Ako ti nešto nije jasno, kako ga nema, valj. Pa kad ti je došao Zoran Valjar? Pite ga koliko je utakmice propustio. Kad je počelo ovaj sir, ja kaže, ej, ljudi, nije više kada ovo za mene, kada se sikiram, kada ja to volim, kada da... Ali kada je ovo bar da gledam, kada... Ti samo znaš da smiješ. Pa ja ne vredim, bate. Sad ćeš i ti da počeš s obirom da si došli da gledaš ovo jedno polo vreme, pa gdješ kuće. Ovo će da bude, povredio se. Koliko ih ima? Dosti ih ima. Kani sam dok ne. Ej, kaži, bače. Aha. Ima ne, bate, ako ja i ti dođemo da igramo. E onda će da ne ima 11, ovako ne. A jok, bre, pa ću ti kada ako ja i ti dođemo, će da ne ima 11. Ali ja sam došao, tebe nema, bre. A kako da, mene Boba hteo da ubaci. Ajdi ti ovam. A, neći, ja sam ali zbog tebe ovo i otišao. Ne, vedno te ti ti kaži. Hvala. Ko? Ja vidim bilo jedan ovo. Sada. Stvarno. Ko je bio inicijator? Ne bre, ne bre. Kasi nismo ovo krasa. Bravo! Ajde, bila čovjeka. Bate, evo šanse da povedemo jedan u fila.
Ovaj mali ljubi se oprobim šivicu. Ništa, pa... Pa sa devet, brad. Da, odlično! A ja... Ovo je ono što čekamo. Pa bi da dobro ide, a? A da. Ajde. Ma nisam radio, ono sam završio gore, pokrio sa onaj... Šta? Pa ne znam, bre, mat, ja treba da idem to za Nemačku gore, da vidim šta i kako. Ako će kurac, velim, i ovde se svađam, sam ono pa se svađao s Bogom, da mu ubeđuje me dečko. Gdje ti ide, ladiš, oblećeš ovde. Nisam ušao, velim, do skočionice, bre, tu ni u zgradu, bre, nisam ušao, nisam deo toga, pomerim se, a oblećem, bre, bre. Evo ga i ko se došao da obleće? Vidio. Ono obleće, ono pa da. Pa i znaš koje na tribine? Jak! Na pet uveć. Pa ti si tirovariš me po klubu, ja znam. To je, to velje. A da ovo ja mu kažem lepo, nije ovo tvoj klub, ovo naš klub, bre. Koliko tvoj, koliko moj, koliko ljudi, tu dođi da gledaju, bre. Ovo bruke i sramote, bre. Prošle nedelje trojica došli, ljudi mi su sad došli 9 milijana. Ajde, zađe, pa smiješ! Pa nije nego, pa to ovo košta, ova utakmica košta 100.000. 100.000, bate, 30.000 kazne, 31.000 sudije, ovi što njih 9 puta ovako i dao po neki dinar, može platiti gorivo, ovo, 100.000 skoro dođe, bate. I zašto si bacio ti te pare? Ja nego dobro, ja jedem govnak, šta te boli put? To si lepo rekao. Jedan govna, nešto bi to da čutim. Se nije zupo ću da te boli kurec. A dobro, pa ti... Lepo si ti pitao, nego ja nisam razumio. Ako vedite za glice, dosta je bilo. A jesam govna. A nije. A bolje vam. A nije. A bate, možda se ja brukam, ali ovo ne da je bruka, ovo je... Sranje, bate, ne da je bruka, kaže. Ja ne vidim, kakaj rada se uvijek. Ja vidim, krivo mi, bate, ja ovo volim, bez obzira kakvi god da sam, onda sam najgore na svijetu, ovo volim, bate, kutrljam ja futbol sad u 60 godina, evo, treba sam vidjeti da se vama ne bi imao svi neki posao. Pa jedino, ako ima ti nešto, tada mi nađeš gore da ja to se, ovaj... A? Ećete napred, možda se njim vratite nazad, ćete napred. Pa, vate, ono sam stavio samo za Deutschland gore da se pokazim na ovo, ja svudno da stigne. Da, pa gde ste to sad? Pa dobro, dobro, mislim gde ste ovako, sad će da stigne da gledam ovo. Pa da, neće, manje. Ma ti će da stigneš, ovo će da se prekine, već jedan ulaz za njim. Ma i jesu. Ajde! E, a vi ne da su prosječna ekipa. Pa dobro, ali ovo, oni ljudi došli red da radi, vjerovatno da odrade nešto. To gledamo. Treba na fel. Ma da, nema ves. Gledam da doterem jedno drva malo, pa da vidim da bre, posle toga. Pa bio čutnik kuće da završim do srede, nadam se. Utorak i sredu, ajde, eventualno četvrtak. Ajde, ajde, dosta što da vidimo se, ne znam da vam kaže. Ću da vidim šta i kako. 2-0. Kažem 2-0 da se ne sekiraš. Dobro, ništa, vadi, će se čujemo. Ajde, to. Ej, ja sam silbio kod ove kamere. Ne pričam ja ništa mogu. Ja sam zinuo tu. Ja sam gledao da te navijam. A ja navijam. Na bolje. Samo kad igrali smo Slavice, tad se skupili 3-4.
Čekaj, jel ti ideš u Nemačku kao gost ili ćeš da radiš tamo? Čekaj da futbol. Ne, ne, ko že nebo ime kurak bar. Ma nisi ti, da nisi ti u publi... A ovo ne znam zašto se svega, šta je ovim govim. Neko da neće da radiš tamo? Sad da radim, ali će ko mene da primi se. Pa ja za to... Sad ću mu ja. Nic sam za pripor, više ni za ništa. I ti isto. Ajo, dobro si što si partizan. Mada ti skiter, vrati, nisi ti. Još uvek sam onaj isti, ošadno. I još ljubim rado, šta mi mogu godine kad je srce mlado. Evo me, eto, odpeva jednu za srećen put. Pa ti znaš da ja pevam tu. Pa znam, pa je za to i kažem. Ne mogu ovdje kod kamere. Cijelo prvenstvo nema trenera, nema neko. Ti kažeš od nikoj kluba, ima dva trenera, ima pomoćnika. Ti pustaju ti igraju cijelo prvenstvo. Nemaju trenera. Igraju kući 9 igrača ovdje. Šta igraju dalje? Bobo je dobio domaći igrača, da pozove sve igrače. Da vidi šta se dobuje, zašto se daju pare. Evo, neće da pozove se radi dalje da bude kući. A djeca nema da prime, to ne bebe. Daj mi pustaj mi pare. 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 Daj mi i to moli i da, 9 godina. A to je nego više. A onaj ti ima ti. A ne. Pa to ko će da bude? Tu bi! Šta sam? To je jedno problem. Šta bi si jebalo? I mi neće gledamo celu utakmicu. Jedno poluvreme, jedno. Sretan se Krki Milenko kad je neko protivnički igrač legne dole, on kaže: "Pičke materi, ko ti kurde? Diže se, diže se. Ko pičke ti materi, ko ti kurde? Diže se." A Milenko da. Ja nema da pobedi on. Kurde. Sve pripreme, posljedni nije predsjednik, lijepo mu neće te rekao. Vreka što je godinu se držao skupštine, da je bolje što je ono, šta je kako. Ti nije ti da ti mi zviđi predsjednik, da ti mi zviđi predsjednik. Ovo je ovako koliko je ga danas Partizan krati? Ja mislim da je pola peta. Pitao sam Redi, razgovarao sam s Redi, kad sam je dovezio kod Šumlije, kad sam dovezio sa kod Sami. Rekao, ja sam teo kod Krkita da gledam utak, on me zajeba, pobeže. Kod mene kad je bio. Redi. Lepo kako je bio, to sam učinio. Redi, to nije normalno. Haha, kurat je. Po stare dane je odigra. Če mu kažem to? Čak ja ti gavim, opasan je to. Krki! Ubačen je elemenat. Redi. Znaš ko je, da nam je igrao Perić od početka, ne bi bilo. Perić je dobar. Stup od dame Perić. Došao se vidim sa medijom. Žare, kako si pre da se javiti? Jesam. E, nisam ti ja ni vidio. Ja
A ja sam gledao u Krstu, on mi priča, ide u Nemačku, kaže, ne, skoro da te volim da vidiš, kaže, kao je grad neki, ti nisi išao dalje u Čunglu, Grke. I Krst. Ne, to nisam rekao. Ja što kažem, stojim iza toga. I hoću da odgovaram za to što sam rekao. Ba dobro, ti mene možda kažeš što hoće. Ne, ovaj, Žare, znači, Banet vam majku mula. Ko bi? Banet u Đorđević. Rad se onem našem kolega, što radi po nas u jedinstvo majke. Znaš ga? Rad sa nešto dobro pije. Moj čungulac. Čeka bre... Bane bre, što je... Đorđević Bane. Đorđević Bane, on čeka... Brankice, otac što radi u... Oko te izgleda. Čeka, on je bre... Kriterter nije. Nije taj. Daj. Direktor pobjede bio. A bio direktor pobjede. Da, jes. Sad dva muzika da boje. Dva mu ima ovo, nego... Pa nema to tako. Ko da šute? Ma zašto mene za Zorana bre ode mladi? Bio sam, palio sam sveću. Ja sam, ne znam šta je ispalo, te nisam mogo rošiti, mi krasili u stuvu, nizam, ja sam radio zaradno. A znaš koje godište Bane tvoja majka? 31. Ne vidio te, pa da se ne gledao. Znaš koliko to godine? Promašili su jedno, 90. I? Solidna šansa. 31. 19. 50. 69 i 24, koliko je? 69 i 24. Neku tešku loptu. 83. Nije gledao. Ne, bre, 30, 39 godina. I na malo vremenu gleda kada 39, 20, 59 i 4. 31. do 50, to je 19 godina. I dok je ovamo 50, to je 69. 69 i 24. I 21 godina. 90. More više, bre, više. Ja sam pomerio tebe, 19 i 50-69 i 24, 80. Ma ja čekam moga da dođe ovaj tvoj čubulac. Pa nema še, ja rekao čekat ću dine, kad pogledam ono je utakmica Srbije i Španije. Rekao sad da ga pojedim, treba radim, rekao bolje ja ti uslušam. 94 godine bre. Znači radi 31, 19, 50, 69. I 24. Da, 49. Eco, a molim? Molimo 1-0. 69. Pa ti mladost? Pa da, vrat. Pa bili smo kućno zadno, bio sam. Eco, će gdje cepimo. 93, bre, neće. 93 godine je Banetova majka, dobro. Moja živa 94, za godinu više. A te sad dođem, prije ovaj tole, to ti spreći, tek spominje, gdje? Nisi bilo jedan. A trebao se dođe, radio sam tanom, da što je nekvalje, ne znam, nisi Zoran da je dobro. Evo go. Živio je. Ovo malo. A i džago bilo u bolnicu. Sve je tu nekako mi stavio. Je? Aj, Bog. Ovaj, ha? Kovo je ovo, ne možemo pređenje. A, ovaj, Bogdan, brat. Ne, ja sam mislio se da bude najbolji centar for, moj sestr. Niste, Mateja, kako je? Dobro. Mateja, kako je? On se pomerio. Kad dolazi vam? Kad dolazi? Nisam razgovarao, ja to stanica razgovaram s njom, imamo nek viper. Pozdravi ga kad dođe, kad razgovara s tim, kaže ne ste pozdravi. Dobro sam jasno. I da pitao me, sišao da gledaš, rekao, pogledali 4-1 gore na krme tu. A, mali nogom? A, kaže, siš da gledaš, pa nisam. E, pa rekao, nisam ja, ne nije nešto, bolo me nije zvao, rekao ja.
I govori, sad mi nije zvao, ja mi rekao, ja idem. Ma daj mu ti pare, ne mora da te zove. No. A? Daj mu ti pare. A zašto radi u pičku, hoću mu sad, da sam mu davao. Uvijek sam mu davao. Ja moje nuke 200 dinara uvijek dam. Šta je to 200 dinara? Pa dinar. Malo li je na ovu skupoću, pa te kad se nema. Daj mi 4 leba kad nemaš. A ja kad sam bio njene godine, sam nosio gumeno panke. Brate, ali to bilo nije udobni. Drugo vreme bio, sad je drugo vreme. Bele patike, bele čarape. Ti samo nešto gledaš prošlost. Čist bolo. Pa znaš ti u ono vreme kad pošla on da igra, najmanje 500 dinara on dođe tuda da mu čestitam naš na utakmicu, ja 500 dinara. Ne da više, više. Ne on, nego vi drugi nešto. A ja i ti smo imali više. Pa nije, ali ja dajem, ja plus dajem za rođen dan, za, kad pođe na put negde, da ima i to. Hoćeš vodu, Krki? Neću, hvala. Evo je. To neđe ko potrašio. Samo ovaj ima i zna da je potrašio, a onaj drugi šuba je ben. Ali za to fakultet mu ide. Sad je da da master i za profesor. Što ti je, bre, jem? Za profesora... Treba si sudu da šutiraš onda i imao si potrebno. Posle se vidio da je doktorira. Ko? Dragan sin Mihrić. On bolje Matića. Ali bolje igra loptu? A ne, on igra bre ovo... Ovo ide na ples, jebo. Pa ne, ne, nije htio ništa. A šta studirati ovaj... Šta studirati ovaj unuk? Matematički sa informatikom. A gdje studira? Deće moji svi u Beograd, Dragana mi bilo u Beograd, direktor sad tamo vam. Ovaj studira ovo, pa će djedeć da doktorira u Sloveniji studira. Kaka tvoja Slovenija su dobro Beograd nego u Sloveniji. Ima tamo neka djevojka si za da ide i ono će biti. A koja moja godina njemu to studira? Završio, radi. Da se zabavo, ovo je velika, ej, vaš fakultet, ja kaže, saradnik u nas, to mi je 80.000, vi 80.000, kaže, fakultet, kaže, a kako ću ti primaš, kaže, kad završiš, to je 120.000. A znaš, ko umre u Krivaju, znaš? Ruj. Nisam znao više da mu pane sveću, znaš, zbog čega, zbog Gorana futbolera. A, on je njegov sin. Igrao Goran tu. Ne, on me srete, bre, hoće mi da me doveze, ko nema obrez. Mnogo dobro. Pošto kod ruke, a? Mnogo dobro. Idi, rekao, kada si paš pute, već. Igrao je levo. Ajde, do bele zemlje, rekao. Kad izvodi slovo nore s levo nogom pravu ravu, ćoš je biti. Jedan iz Zabasom igrač, ne obreda. To je moj bolje. Piše, i ono leta što će tamo otkrišati. Sad imam brez strati mu malo tamo. Ja me zajedno paro, da budem da neće da bude da... Ajde, sam za ovom koci da pravim. Utjedo ovo tamo, jer ušamo, ono, primu, bilo dobro se to. Ne brajde po pola, neće da šuje. Znaš, kad sam ja bio dole, kontroluje on svaku dana, mjesec dana mu bio otio dola. Dva puta dnevno dolazio, hranio ga kašikom, ja sam vidio. Gde u bolicu? U prokupu. I hrani ga i prešlađe. A on pošao bio kad je kad sam ja bio pošao za placi. Šta? Kad sam pošao za placi, on tad neće mi ublasi. Ne rekao, iži kod Antara za pošao. Pozdravi da rekao. Mada Milenko bio onako... A znam, tužio mene tamo kad se radi u prodavnicu. Tužio mi u prodavnicu tamo u inspekciju što nisam imao da mu dam crni hleb. Onda bilo beli leba i ja crni dupujem ti nije znaš. Ne, on je... On bio dobar, ali... A, tuži baba, ali je bio najbolji promet pravi. Dobro, dobro. Ali zaguljen je, a ja sam, ja bi mu palio sveću da sam znao. Pa dobro, ja bi, na to se ne gledam. Da, pa. Ko Zoranu Velimiroviću. Ovojem veterinarom. Zoranu, ja sam radio s Danom bio. Evo go, evo. Do knjižare što bio. Dana, kada je beba Dana onda koji je... E, pa što ono stale bebe Dana, ja sam bio četak. Prepije mi, pa se nju potrašim. A Žarko, ko od nas je kolega još živ trgovci?
jedino još ti. Pa i ti neca si izvijek. Mene mora računati što ja sam mlad. Pa ti prijateš necu, djavo. Još uvijek sam onaj isti od Šabana. To, to. On ti je kao Šaban, mlad. Šaban. A čekaj, čekaj. Je tvoj ku... Kum. Bivši. Bajku. Što bi što stalo tu? Nije, nije. A koju poštujete kumsku? To sam uradio i sredljivo po tom da bio sam odavljeno. A znaš šta kažem, ja Krki Balandžaru, sreo me neki, išmo zajedno dozbo, on naoče, a ja ne. Eko Balandža, bre, nešto sam razmišljao, ovi svi tvoji futbali otišli, samo još su ti živi. Kad on najde posle s motorka, ti pa mnogo na mene, ovako, da me šutne, mamo, jebe Balandžara. Sve, sve ko tiši tvoji kolege, svi pomrli, samo još si ti. Još ti si. Ćuti, kažemo, ćuti. Pa nisam ga vidio davno. I... Balandžara? Nisam vidio davno Zorana Jankovića, onog koji stalo bio 63-ku. Zolu nisam vidio davno. Stubaler. Zoran, ba je Janković obranio. Ko? Janković. Ne, to je njegov sin, ovi daci. On branio zato. Policajac. A, on još i branio. Ja rekao Zoran. Znači da ti daju Zoran starijo. Ko? Koga nema tamo. Ljubiša nastavnik. Ljubu Predlaca nisam vidio davno. Koga? Ljubu Predlaca. Ljubu viće me šeta sam. U onom godinom ulicu. Čekaj u Blasiko centar. Ne ide bre, on drži on igre šaka, znam on igre, znam gdje bajko ide tamo, gdje noga bre. Gdje, gdje, prema Vrbovcu, prema Vrbovcu ide, gdje? Ne, ne, tamo gdje ona stavlja ispod policije, pa ima dola i dovedeš onaj gdje stoji, on u garaže i kod u garaže. Ne, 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 to je što. I njega dovedeš, da će pati nešto vam uvima. Izvuci, izvuci, izvuci! Gjera Drobnjaka. Gdje je? Kod Pere Drobnjaka. Dole igra u šahu. Bajko igra dobro šahu. On igrao za jasno. E, moj žah. Što? Ne, ti poštuješ kum? Ti bolje da ne. A? Ma kak, šta da ne. Tebe ne interesuje politika, ti samo gledaš pare, ne daješ deci, kako ja dajem mojim pare. Pa ne daješ, pa što, treba dvojica da živim, da odličaj. Pa te žare 28.400 imam penje. Nemaš više? Pa ne, pa Branko mi nije platio 3 godine radi šta. Ti su platio ti. Odakle? Ja sam uplatio isto 2 godine. Pa ti si platio što stanica ti imala veliku platu. Nije stanica, rada mi dao. Dođu ja ovako, zamislio sam se ovako za stol, šta ti je da uvijek je hvali na tebe. Pa moj otac samo pravio deco, ništa drugo nije radio. I ovaj, rekao, bre, treba da upratimo ovo, ja mislim da to nije. Evo, mi sam primljeno, evi, cava ti pare, kušim ti to plaćenu, možda je tu maču stavno. Ja ću duh pati, da ovaj kada naj... Bojak Milević, ja kaže, na moj jedan dan da nisi uplatio. Pogledaj, tamo kada mi je disko 3 meseca. Ej, rekao je debo. Ja otidu tamo, oni se zebavaju. Rekao, nemoj se zebavati sad, da ona mi niste uplatila. Ja ću duh pati. Dajte mi to potvrdu, gdje da uplatim, čorče što pet. I oni mi dada se duh pati. Sve mi puno mi radi sad. On šestici. Znaš šta, bolje da ko otišao u Rio, bi već i u penziju, što ti su umrlo na desnoj potre, kad u cijelom već to uvijek. Krivo. Ne, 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 ne,
Deco, ti si kasnije otišao ispod mene. Vama cijeli radni staž uzimam. Ama plaćanje na minimalac je bio. Dobro, dobro, ali cijelo radni staž. Pa jednom 40 godina i 3 mjeseca po hiljadu. Dobro, če, zume šta te pitam, ti cijelo radni staž u kojoj. A ne? Nisam... Mislim, ti si otišao po novom, po starom. Po novom, po starom koji je otišao, bolje bilo. Veći prvi. I to ti prosek za 10 godina, ali malo si za 10 godina... Branko mi nije platio, pa ti je bilo, ne znam šta je bilo. Ja znam. Ideš u penzionersko sad? Ili se išao još kad bilo ono zadnje, ono... Šta je ovo sad? Ha? A beše... Vaša sad da stručni savjet. Ne, ono, još je brašeno mjesto zajedno. Ja sam bio od Bosnjenica. Neće da imamo pusta reći. Neće, mi smo je nekada dali vodu, što da ispadne, ali mi smo je dali vodu. Je li Krki? Pa se čekaš ti, pa se zvećaš ti kada pusta reka treba da je... Kada je treba da ispadne, mi smo je dali vodu. Se zvećaš? Sećam se, neće, ali nismo dali, nego smo ih prodali. Sveti! Ima tu malo razlike. Prodali smo bili. Da li je bio Šime ta trener? Ne znam, ali znam da su zimale pare. Dobro, ali dali smo, nisi spali. Prodali. Pa to dobro, tada imalo dosta paru. To... E, jedino to. Je bio moj kum. Nikad nije malo više nego sad. Tad možda imalo više nula. Ali sad para nikad nije malo više. Ovo je neco blagostanje. Ne, majko. Ej, para, vratine, nekudine. Ne, ide te, majko, kada Aleksinac, koje Aleksinac nema ekipu zonu. Ej, Aleksinac, ima napred drugi od pozadnje. Neco, što je nešto bilo? Objasnio te stvari, nisam. Jes. Ko vodi to pričanje? Vidite, ko vodi ovdje Jastrebe? E tak i vodi neki ulaz, to je Aleksinac. Nekada Krki rudar gore na rudnici, bio sam dete, koliko puta. Da, na Aleksinac grad nema futbolske ekipe. Šta da pričam? Ti se razumeš u futbol. I ti vodiš futbolski klub, okej. Okay. Ali, možeš ni ti, ni ja da vozimo svemirski brod. I da ga pravim. Ja sam metalac po struke, ali mogu da napravim zemljski brod. Pa to... Znači, to mora neko, to se razumi neće. Kao ja o trgovinu, 6x5, 31. 6x5, 31. Ima dosta da uče od tebe, što se trgovine tiče. Ali što se u Boga futbala tiče... Milenko, da, da mu Bog dušu, da mu oprosti. Gdje se piška ti materi, kad ga udari u pojom, padne? Gdje se piška ti materi, nisam ti nije, gdje se? Jova Burgić. Svi pomreše jedne. Kešu. Još balandžar. Gdje mu pije do gomi za tebe gure. A nije, samo on ima još. Ali izvi gove, ni gove. Gdje vidio? Ja vidim tu šta se sme. Ne vidio da partida drugi. A tu? Jelja, tu te, to... Tu te mlađi. Tunte, mlađi, tunte. Tu. Skrivaj, evo ga Žarko, ono znam je, on je skrivaj. Mlađi. Mlađi, tunte, da si. Ma nešto... Mida. Moj stariji. Stariji, Mido, tunte. Tunte se čini mi se malo povratio, bio nešto bolest. Samo Mida, Mida je... Samo Mida je kao čigra, pa te za njegove godine. Ona je da koliko je, kojom godište? Mida. Ja mislim da je... 48. Mislim da je 48. Ali gledaj, on se bre još maje bre jurca po nem traktoru, kada je to mi kaže održava. Još lika! Održava se negde u banju. On laktovima, laktovima bio. Ali nije on Mida. On se zove Žika, a otac mu je Mida. Ima Rota, ima Đura. Pa ga zove na... Zove njega tako. Njega se uvida, a njemu je Žika ime. Ne, Živojin. Uj, Dadu, ja sam s njim super, jel. Svi sa sve futbolere, nema jedan
da me mrzi, ni jedan. To da te mrzi neće. Nisi ga pobedio ni jedno. Kari Slavče. Ne vreme nam gledam futbol. Bio malac skoro kod mene ja po vodu tamo nešto i pominjete Grke. Malac? Taj igrača pa nisu htjeli da prime meni krst. Rekao da mi da crvenu košulju dobija. A moga sam nabrani. Majicu. Lapze. A moga sam nabrani malo, aj sad. Pa bilo nekad, a ne Žarko, a ne Žare, da ti kažem, mi ne možemo da kažemo mi, ja da kritikujemo kolega. Ja ne mrazim nikog ove trgovce, samo mi smo bili u služni, smo bili u njih. Čuješ, te ja sam počeo, 53. jedinstvo, ja sam 64. bio kovuč. Znaš kako me poštovali ovi starini? Sve 300 imam u mene, onaj me zove Žarulja, onaj me zove Žaronja Adame, Bisa, Žarulja, onaj, kojih ko me kako palo na pamet, tako mi davali mene. I da neće da ju govam? A, nije da me mrze, nego onako, drugarstvo. Nije drugarstvo, ali oni starini od mene. Ali. Znaš, hoću da kažu sa mačem. E, majke. Ma da, to bilo, ali nisu, tamo dolazilo, nek Tomlji bre, ne da se sećeš, on dolazio tamo. Znaš ko je me prekjuče zvao ovde, bio ovde u Postičaru da živi, Jukić Kobeša, ovaj iz Razbojne, Đurić. Đurić. Dođi ovo neco, hoće mi plaćati sve, a ja žurio sam se. Teka on drži ka farmu. Držao nekad, ošišan. Ošišao se, gde ste, kaže mi, moj iz jedinstva. Bio sam mu ja u popis, više put njega. Ja sam bio kod njega, ja sam svačio nakon u farmu. Pa bilo onda dobro. Bili su drugi srpsi. Gdje su to? Pa, ja mislim da Osta jedan dečko, mlad dečko. A ne, ima bolje. Znaš šta žilo pri drugarstvu da te zamenim se? Ja znam od tuda jedan igrica što bio. Znaš, ponašta mi treba reka kuda radim. Idi bre, radi kući se želim. Si došli ti Žarko da gledaš utamicu malo? A gledam ja vidim kad mi kući buo. Ma, ali sad. I to sad. To se neko da ga nauči nešto mi to. E, pa to je bitno. Milinko, ode i on je. Milinko. Milinko, ja sam bio pored kod njega sam sad. On mene istera iz Prebreza. Najbolje sam bio tad radio živio. A? Najbolje bio kad sam radio u Prebrezu. Pet učenika i pomoćnika. Ti? Nisam oponimira, samo su jedan bio malo povijel, pet učenika. Najbolje sam u Prebrezu prošao. Ne si još krivako, ja sam radio, ja sam ti rekao da radiš. U Prebrežu? Ne, u Labu. Jesi, ali ja sam pravo. Primojstvo. Kaže, mogu da radim, kaže, kum, li kaže, ne, da izaberem. Ovdje, kako, šta misliš, ti si radio, kaže, dole. Ja sam odavno otišao, niti izbio. Iza neko iz vaša, dvoje crvijaca. Rekao, ono je bila velika prodavnica. Onda je malo i gurđarska roba, metarska roba. Oni najsvišniji bili sad, kada si to zavljava. Tekstil. A mi smo mogli... Sve je male ono posuđe, sve... Mi smo mogli Žarko još da radimo. To je najbolji... I dan dan bi mogli da... A, pa nisam smeo da šekam. Ne, jer mi sve centre smo mi imali. A? Sve centre smo mi imali. Pa jeste, ali posle smanjiše kod Gince, Veneša, Trukje, Šilko, Bogu, ono, Burđarsku, ne znam gde još šta smanjiše. Ti kad ste našli Libu, kad bilo mnogo manje robe. Gde je Libu, nisam vidio davno, gde li je Liba? Libu je ošanjiš. I ošanjiš? Sam tamo.
radi zemlju. Hoće da se igraju sutra. Deda radi on gostu. A Saša nemoj. Sin. Saša radi u svog pred onaj što ima ono. Aha. Evo ga. Da, vi godine kod Runa i Sopa do Verova. Možda čovjek ima 48 godina. I još je igra. Igra mlade. Ja da moram ja vam ja futbol. Možda dolazi. Sa, on, on je slabo živio sa sinom. E, pa napravim u kuću u Turecu. Napravim u kuću sa sinom. Slabo je, znaš da slabo živio? Znaš. Čekaj da pitam tada Brejo, zašto je to sve? Za sve ova Brejo, za snavu. Ona radi isto. Evo babu, znate radila u Lišću bilo. Radi dole kod one poslovođe to pravi. A? Onaj poslovođe. Kod Savića dole pumpe. E, Rič. E, pa Rič. Ne ulazim ja nikad kada... A? Ne idem ja kad radim. Pa dobro, dobro, ja se idem kada... Da, ću zato kod odim. Ne idem kod Rada. Čekaj, sam u pravu. Znaš što znam? Sam u pravu. Ona ko čine, oni svoj. Pa zbog toga ja radim. Je znamo, to je uvijek si ja dao. Mučina, nije na, najgore mučina. Ha? Sa pizdali... Sto put sam prošao po njoj kući, mi kazali izvote priko na kafu. Nikada. A ja ne pijem kafu nikada u životu. Dobro, dobro. Ni kafu, ni, ni alkohol, ni cigaretu. Šta je ovo sam, sin u goru, bravo. On, on sam živi. Sa, žena mu ne igreva. Nema veze, to se kaže, Žarko, evo ga. Pa izvinio se. Dva gola dana. Rekla mi majka, da ti uđe bilo moje majka u dvorište, ko nema šta, šećer i vodu da ga posluži. Da poslu moj radini stari. A to god reda. A ono hrenci leđe, kako si priko, i hrane leđe. Ne, ne, ali tu, tu da poznajemo u I treći gol odbrani. Četiri gol odbrani očisti i ovaj odbrani. Naš gol odbrani imao četiri gol odbrani. Čiste gol. Sa osam igrača igramo. Sa osam? Vidi, dva manje. Sedam, osam. Ja da se on je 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 Pa dobro, nije mi sve jedno, ne volim. A, ovi kore na krvu fizinu, dobro, 4-1 pobedi. Mi se izgubilo. Gde su? Kako radi? Na krvu su 4-1 pobedi. Više mi Boga. Sinovo, kad ste braca, kako da se vam? E, moj srce, to mi svojite. Uvej! Oni na drugo mesto sam brz. Ne i bre braca neću. Bogdan, Bogdan. Pa ti rečeo ne za ništa, a? Nisam rekao ne za ništa. Nego vidi kako gore sam, onda dajem loptu i on ne, nije ono prešao i izgubi loptu. A to treba si stara. Da igramo sa osam. Evo, daj! Igre! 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 Udari ga, udari ga. Šta sam mislio? Dobro, čuti mi. Pa leži dole, ne leži. Nije dobro. Može, čuti. Koliko da promene da bi? To treba da bi bilo kraj. Treba promene.
Pazite tamo na penali. Ali znaš ti joj najdemo učini to je Dragan Matur. Koji Vučinin? Vučinin sin, on gore u bezbeđenje kod Dačićima. Vučinin sin? Ne znam. Jel gore gore. Ne znam, ja deca. A on robi sve je dobro. Evo. Bez žene, ja ga tu malo... Svi dobro. Peti gola. Ovdje više igrača, i ovdje jedan, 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 i gdje je stvaro Duki, kao je vaš toleš u gulube, znam neće. Duki? A ovo sam. Šta? Je, evo ne, šta je ovo neće ovdje to uzeli u 5. decembar? Pravo, vrvo, zeleno, što da se napiše tabla. Ne znam. Ko je to uzeli, ne znam? Puno radio, tu prolazi svaki dan je bemo. Puno zeleno, ne idem ja pešice. Ne ideš pešice? Krgi! Opo ja kola se vozi. Imam razno. Je li Krgi? Je li ono zeleno gore što je? A tu vi da vjerojatno stavili za natpis firme. Neko novo, ne otvara neko novo. To je skoro nešto rađeno. A i majko moja mila, i moja firma jedinstvo, na zgrada stoji još kada stoji. Žarko, Žarko, stoji naša zgrada još. Šta? Naša zgrada jedinstvo. Gde je kraj? Gde je tamo novo kaže baba, gde je upravo onda? Jovano je bio dobar direktor, Bog dušo. Ovo je koliko je to na 5 hektari placa, bre, 5 hektari. Oni svi bili dobro, kako je nešto brzo propačio. A Dragi Petrović, Žarko, tišao, napustio vlade. E, a šta je moraš u vamu? Tišao ko sine, kako mu čerku imao. Dole u, ne znam Kraljevo, ne znam gde mu živi. A Ljilja? A nije Rajko. A si ona i... Ja mislim da je prodao ovom u kuću. Ne znam, iz Tubovi, za to se vremena. Do te Rajkovo. A ovo ne znam. Ma jesi da je došli i hala? Da, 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 Rajko. Pičko rastura se. Kaže mnogo deca u pičku materi. Ja gledam čo da ga imam. Ja sam mislio da je ono tamo i onaj deo ulaz. To je bilo njegovo, to on kupio. Da, ali ko se ponov kada kupio? I da radim je lopo. Majči mi je kirao. Imamo ovde ovdje da dokre Rajkovo. Stesno mu je kuće. Slavu se tu prevario neke ljude. Ja, neke ljude. Samo se čemu kao. Sada... Taj krevo dolazi od tu. Ruj. Beograd, dakle, mora plaviti. To nije, bre. To nije. Plaviti, mi je sporoviti. Ovi pravili dilovi naši. A pođeš vodu. Švodu, žel. Kako se ovo zove? Dragan, Dragan? Nije Dragan. Dragan je bio... Majstor, mori se ti malo. Mu je ven, gostom dužno tega ne ostavio. Ej. Odmori se. Odmaramo. Šumi jednu mori i ovde jednu dve. A najbolj bio kad mi dao keks i na terame kupio sam posle i pojio sam i vratio sam što on mene dao dva i ja sam vratio osam. Jedna perjerku. Lažem. Dobar keks stvarno. Znaš te žare, imaš tu 70 dinara 220 grama, proizvodi Turska. Fantastičan keks. Nije mnogo sladan. Ima neku aromu i mirnu i nije tvrd za drugu. Vedo! Ima mnogo dobar keks. Evo, on kupuje i mene mi tu ukazuje, ja sam posao kupio. A Dragan mu bio brat? Keks. Pa ne, turski naziv je neki. Tu, samo ti tražiš u, gore u Kršumije. Kršumije. Timor, Timor. Samo kaže keks u 70 dinara 220 grama. Dobar dan. Hvala mu, šajte sam da ne budu.
Okay.
Thank you.
Igra nije.
Ajde, Bogdana!
Thank you.
Ajde,
Belisima. Jelo, pali. Ajde. A, pa dobro, aj kad dođem, zovem te. Ajde, mali, ajde, mali! Eto, to, još malo pa se vidim, ajde. Ajde, čao, čao. Thank you.
Bravo! Bravo, Tonti! Bravo, Maestro! Bravo, Maestro!
Peđo! Ah,
Ne skačem se.